E sada ste rekli, bit ću vam neke stvari vodilja u narednim aktivnostima. U kom smislu će se kretiti naredne aktivnosti i šta je to što biste izvukli kao neki zaključak iz ovog istraživanja? Meni se nekako čini da prosto mladi ne raspolažu adekvatnim izvorima psihološke podrške. I mi smo do toga i došli kroz istraživanje da oni s jedne strane teško prepoznaju određene emotivne probleme, teško ih imenuju, ne znaju da imenuju anksioznost ili panični napad, prosto ne znaju šta je to. A ako ne znaju šta je to, onda nije ni neobičan podatak da retko kad prepoznaju psihologa kao nekoga ko bi zapravo njima mogao da pomogne. Tako da negde nama sve to govori da je dosta važno raditi na borbi protiv stigmatizacije problema mentalnog zdravlja. Kod nas u sredini, ne samo kod nas, to je prosto u svetu tako, svi problemi emotivnog zdravlja se vezuju za nešto što je sramotno i što je prosto nešto što nas čini neadekvatnim. Tako da u tom smislu Centar za edukaciju, istraživanje i razvoj u saradnji sa Ustanovom kulture Parobrod u toku naredne godine će uspostaviti jednu uslugu psihološkog savjetovanja za mlade, psiholoških radionica, seminara koji će im nekako približiti čitavu priču o mentalnom zdravlju. Pružiti podršku. Jeste, pružiti podršku i jednu poruku da je okej okay kad imate problem. Staćemo ovde. Hvala mnogo na Hvala. gostovanju kod nas u jutarnjem programu. Mi slušamo vremensku prognozu sada.